sestra ne silazi s telefona ko genek da zoveš. Ko je podari mlađi govora, majko je... Večeras na uglu kod zadnje stanice. Okej, Miškic. Ćao. Zdravo, Tanja. Miloš, a? Miškic. Sad će da vidim. Miloš, Miškic. Kim si to razgovarala, kurvo jebiti? Maco, nisi razumeo. Ne, nisam razumeo. A ovom večeras ne možeš kao bolite glava, moraš da učiš, a ona mu tramvajska stanica. Ko je taj Miloš? Ajde, onaj peder sa filozofskog, jeli? Nije, ljubavi, znaš da je to Mecin frarci. Sve tati. Sam čuo, sve sam razumeo. Šta ti meni kao prisluškuješ razgovore, a? Ja prisluškujem. A ovamo ne mogu da te dobijem po ceo dan, ko konja okrećem telefon. S kim si to pričala? Ko je taj Miloš? Ma šta ti tu meni, jesi normalan ti bre? A tvoja keva kad zasedne na žicu non stop toroče, kao da nema telefon u kancelariji. E, znaš šta, moju kevu da nisi uzela u usta. Ja ne pominjem tvoju kevu. Znaš šta, dokle ćeš ti da pričaš uvek istu priču? Ti ništa drugo i ne umeš samo da me proveravaš. Jesi normalan ti? Ja tebe, treba tebi da se pravdam, a? Tebi? Šta zamišljaš ti, ko si? Znaš ko si ti? Jedan najobičniji skot. Đubre jedno ljubomorno. Molim. Kome ćeš ti da zalupiš slušalicu, a? Jebote. Sve ću da mu kažem. Local factory speaking. Ćao, jel, znaš šta ima novo? Za Baneta u Ljiljinu i Majinu Saša juče na žurci kod nje. Stvarno? Šta, ti nisi znao? Mislim, ovo šta, jel došla s Majom ili su raskinuli, šta je bilo? Ma ne, znaš šta je bilo, oko keca ova došla s njima, nije znala da je tamo mali Saša. Znaš, a ono Ljilja već kakva je, kraljica seksa, odmah ga privela na WC šemu. Čekaj, Saša, on je mali Saša. Da, da, da. Saša Francuz, ovaj Sašon. Ono što mene skida nosi iz Ulufe, bre, bili smo s njim na mljetu, znaš ga. Ma znam ga, znam ga odlično, majke. E, a gde si ti juče s Tanjom? Misliš bivšom Tanjom. Pukli ste, a? Pa šta je? Ko je koga šutna? Si ti nju šutnila na tebe? Mislim, pogodio si iz dva puta. Ko je koga šutna? Si lud, jebat. Znaš da me ona mala iz Nona juri već pola godine? Mala ceca. Ma da, ona što je imala prvu gradu, ona, Novi Ramons. Nije, ona je imala već slova majmun. E, a što si ti šutna, Tanja? Znaš šta, provalio sam da se folira, ono, kao da je šminkirka. Sve te face s filozofska, kao. Provalili su Bovija tek na Let's Dance. Tu nema rock'n'rolla, šta? A kako je ona reagovala? U downu je, ono, upala u bedak. Mislim, nije joj sve jedno što nije više sa mnom, ali šta mogu? Ona mala ceca je ko bombonica. Ona je furala sa onim džezerom, ne znam kako. Ja, onaj lepi jaca kiklop. Ma da, znaš šta, a ta ekipa, to ono, uvijek su me nervirali. To je ono, foliranti ispred kinoteke, filmofili koji gledaju one Hičkoke, Bezoke, šta znam, Dule, Španac, Joca Zeleni, Joca ta Zeleni, ekipa, da. Ma da. Ma to je Baner, braš čoveče, provalio još dok su oni učili fotosintezu, pa mecijum po školama. A znaš šta, malo me ovo... Šta sam ono htela da ti kažem? Da, znaš kako se on ponaša? Kao najobičnija neemancipovana budala.
Meni uopšte nije jasno. Mislim, ja kapiram, oni su i do sad znali jedan za drugo. I sve je kao bilo okej, ostalom znaš i sama. Međutim, sad je čovjek potpuno otkačio. Ostalom, ako mu i smeta, ja razumijem da je njemu frka. Ne mora to tako balkanski da ispoljava. To je strašno, Sanja. Čekaj, veruj mi. Čekaj, ja ne razumijem. Šta njemu tu najviše smeta? Što ti zuliš, jel to? Ne, znaš šta, mi kad smo u ekipi, on je kao okej, kao bog zna kako i on je isto free, znaš. I sve je super, ne možeš uopšte da provališ. Međutim, sad čovjek od kako je šiznov, ja nemam teksta za takvo ponašanje. Počeo da mi preti. Zamisli, molim te, rekao da će da mi siluje sestra. Koga? Mecu? Otprilike priča, da, Mecu. Priča kao onda, znaš onda kad mi je branio da se ofarbam, ono kad sam htjela ko je Annie Lennox. Ma idiot, ne znam, nemam ti si, slušaj Tanja, ti si kriva, to nisi smela nikako da dopustiš. Mislim, nevjero. Čekaj, je li on neki frajer? Šta, o čemu se radi? Frajer? Kulovčina najobičnija, bez veze. On nije imao dve čiste nisače. On je počeo da provaljuje stvari. Znaš onda kad sam ga vodila u Minhen? Onda je tek povezao. On uopšte nije znao ko je Iggy Pop. Zamisli, molim. Ja ne mogu da verujem da Pera nije znao ko je Iggy Pop. Ma, sve je to maska. Ispod nema predstavu. E, slušaj, da ti kažem, ja sam tebi lepo rekla da su to, da ta ekipa, da su to takve daleko. Meni uopšte nije jasno kako ti to nisi ukapirala. Šta nisam ukapirala? Ukapirala sam ja to odavno, ali šta da radim? Šta bi ti radila? Ajde, molim. E, reci mi ovi, šta je sa onim Milošem? Ništa, on je super. On je čovjek potpuno iz druge priče, majke. Znaš šta, on ima tri banke, ono, studira filozofiju, živi sam sa Kevom. Prevazišao je sve ove gradske šeme i to. Znaš, ono, posveća iskala. Jung, Heidegger, bog zna kako. Nema love, ali je okej čovek. Znaš kako je ta, to je promjena, ono, fantastična. Reci ti meni, je li on bolji frajer od Pere? Kako to misliš? Fizički, šta? Kako mislim? Valja li čemu? Znaš šta, nažalost, to je Pera apsolutni fenomen. Znaš kako je on građan? Kao Mickey Rourke. Fantastično. Mislim, to vreme kad smo mi... Ostalom, neću da ti pričam sada o tome. Samo se ložim bez veze i još više ću se iznervirati. Nego, molim te, reci mi šta da radim. Šta bi ti uradila na mom mjestu? Sanja? Sanja, jel me slušaš? Da, čujem te, sve te čujem. Pa, mislim, šta da radim? A? Ne, ništa bre, ima boljih, jesi luda. Pa ja znam da ima boljih, ali... Da, jao, Bože. Jesi bila i učiti na onoj zabavi? Jesam, a pusti, ništa nisi propustila, ono, dosadno je bilo, muvo me jela, ono, Ljilja kraljica odvojila malog Sašu. Kog Sašu? Ma, ništa specijalno. Ej, slušaj, ja ti kažem, strašno žurim, nekom izvonim, važi da se čujemo kasnije. Dobro, okej. Jel nema problema nikakvih? Nema. Ajde, važi, ja ću te nazovem. Ćao! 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 Jelo, čao. Da? Dobar dan, ovdje Sanja. Molim vas, mogu li dobiti Peru ako je tu? Ćao, Sanja. Jas, je li bilo zauzeto? Gnjavio me, jeo, no. Ma jok, kakvi, sad sam te okrenula, nešto. Pa to je nevjerovatno, samo što sam krenula da spustim slušalicu, ono je zvonilo, pa puno nevjerovatno. Pa da, to je valjda sudbina, ne znam. To ti je. A gde si mi ti, lutka, a? Kako gde sam? Ja sam uvek tu. Nego nešto tebe nema. I šta ima novo kod tebe? E. Znaš, sve po starom, kod mene uvek isto. E, Vero, da te pitam, jesi ti slušao onu novu stvar, u stvari staru stvar od onih Siouxa, ono... Kako? Suzy and the Banshees. E, da, ja, vidi mene na vrh mi jezika. A normalno. E, to je super stvar. Jesi videla na spotu kako riba dobro izgleda? Mislim, Suzy. Da, dobro je. Šta ima kod tebe novo? Pa, ništa. Jedino možda, ne znam, raskinuo sam s Tanjom. Stvarno? Kako to? I ti si ono cool, a? Pa šta? Šta je? E, boli na radiju. Gde? Na radiju? Na studiju B? Da. E, čekaj. Evo tu mi je kasno.
E, Pero, jesi tu? Još te ovo dobra stvar obožavam, boli. Boli je, boli. Samo se u zadnje vreme malo pofane. Pa nije, ono. Ništa mnogo boli. Ne, a što? Hoćeš ti da mi budeš nova devojka? Kako je to pitanje? Ti vrlo dobro znaš da ja tebe čekam već 6 meseci. A? Možda. A ti znaš da tebe Tanja ogovara gde god stigne? Priča čak da hoćeš da siluješ Mecu. Mecu? Onu malu zdepastu bilderku, njenu sestru? Da. Pa to je neverovatno. Ta prokleta tračerka. Ona će sad da izmisli da sam ja čudovište od 20 nogu, 30 ruku, 5 krila i tako to, razumeš? A šta ti je to? Pa znaš onaj fazon, kao šta je to, ima 22 noge, 2 krila i crveno-bele boje. Šta je to? Pa prvi tim Crvene zvezde. Jaaa, baš je fore. Hoćeš ti meni tako uvek da pričaš fore? Aha. Uvek? U krevetu. Pero, što si ti bezobrazan? Ovo je bolj se potpuno prepavljati. Svaka šuša u gradu ga sluša, čovječ. Znaš, ja mislim da je on ispušio art fazu, ali da u celoj priči ipak Igi najvažnije. Moje da brlja što sa Bovijem. Bovij je značajan po svojim vezama od Lindsay Kempa preko Warhola do Briana Ina i u vezi sa tim, naravno, sa proširenjem medijskog koncepta rock'n'rolla, čoveča. Faza koja se trenutno nalazi, faza potpunog zrenja, samo dokazuje da on uz McCartney je možda jedini koji je na pragu četvrtog puta Gurdžijeva. Ko ti je taj? Neki Rus? Jele, jele. Moraš da proučiš neke stvari, čoveče, mislim, Gurdžijev, pa on je utjecao direktno na kralj ili na čitavu zapadnu ezoteriju. Jesi čuo da se Kiki vrati iz Moskve, kaže da je ono što se tamo događa potpuno nevjerovatno. Taj Miša kao radi neke nevjerovatne, čudne stvari. Žvaka je apsolutno pozitivna. Pa dobro, pusti to, Kizo, nego znaš li šta se dešava u gradu? I Maja, i Sanja, i Pera, i Bane, i Ilja, čovječe, svi su se pokarambasili, otkinuli su. Pa kad Merkur uđe u blizance, stalno pravi frka. Šta je Pera? Rak? Ne bre, on je bik, ali mu je podznak vak. Aha, aha. A ova mala, ona je rak. A ova njena drugarica, ova Sanja, Pedu, ona je, čovječe, opasna riba. Opasna. Čekaj, mala Sanja sa karaburme što ono, mala plava Sanja što se farbala u crno. Ma da bre, ona mi juče nešto startovala na žurci. Pa mi nešto pričala za ovu Perinu Tanju, kako ona najbolje puši u gradu, kako ona uvek ima po dva frajera, mislim, na kraju je Pera, ona isto bio i zapalio. Pa okej, taj Pera, majke mi je ono ponekad nešto muško u sebi, a šta je, si ti smuo malo Tanju ili nisi? Jesam kao nešto, znaš, ono, nije ona, ne bi ja smuo, nego ona zagorela bila, nije imala frajera 3 meseca, znaš, ono, pa je zasvrbilo, pa onda ja sam tu kao nešto. Sredio to. A je zna Njonja za Peru i za Tanju? On se uvijek loži na Tanju Džabaka. Ne zna, da mu javim ja. E pa čekaj, moj ne tako direktno. Bolje je ono, javi Aciki klupu i ono, Drogani, izokolo da ispod nas potračeri. U jebote, kad sam ja pa ispod trače? Ajde, ja ću zovem i moj ne ono, kao da brljaš sa Bovijom, čoveče, ipak mater si čovjek. Da. Dobro, ti zovi njih, ej, a ovo ti je super šema za Njonju, znaš, jer ja sam hteo već da mu ispalim Vespu. Mislim, šta će mu inako ima 2 komada? Hvala. Dobar dan, onda Sanja, molim vas, mogu li dobiti drocu ako je tu? Aljo? Halo? Molim vas, mogu li dobiti drocu? Carlos Papandreos, Drogan, četvrtak se kupa. Ome, Deja, ti si, daj, nemoj da me ložiš, daj mi Droganu. Strvane keste? Jo, ko je dala kreta. Saloniki, Kesara, Pendo, žao. Žak? Droco? Kao je Žak, ovde Sanja? A ti si? Mislila sam da je Žak. To te pitam... Tata ti, Droca. To te pitam, ko je Žak? Pa on je tvoj bivši velisar. O, krasno, vi ste dakle na Žak. On voli da me zove Brižita, ja njega Žak vodi sa mnom ljubav u luzi kortuzijanskog crveno-crnog sentimentalnog viteza. Vidiš, ja sam mislila da on zna samo da vodi ljubav u luzi Međeda. Opa, onda nismo Jello, Sanče. Daj. Za Kevi se. Keve mi. A priča se po gradu da si zagorela. Kako to misliš da sam zagorela? Ja sam se sad smugla s Perom. Kad sad? Juče, na zabavi. Da, počela neka lepa priča, onda me je ono
izveo, otišli smo da slušamo neki mjuz, dobar. E, ima onu stvar. U kojoj? O, cijuksa, ono, taranam, taranam, znaš? E, da, ja vidim mene na vrhu jezika svašta. A zar nije on sa malom tanjicom? Kojom malom tanjicom? On je od uvek otkidao na mene. Znaš, samo da nju ne bi povredio, zato što su nas dve najbolje drugarice. A čula sam za neku šemu sa Jelom juče uveče, Sanče. Ma daj, kakav Jela, on me guši, ja sam se s njim družila isto tako zato što je Perin ortak. A znaš ti da sam ja furala s Perom pre jedno godinu, godinu i po dana? Stvarno? Stvarno. Pre neki dan, samo što se nisu oni Belizar pošljivali na tenisu. Ne mogu da poverujem. Naprosto ne mogu da poverujem. Stvarno ga je šutno. Istinu ti je rekao Kiza. Oslom, ja sam mu to javio preko Jele, da ne ispadne direktno. Jela misli da ga je ona ostavila zbog tebe. Ili zbog šverca. Nije ta Tanja uopšte naivna. Ona zna koliko ti ušla ove čoveče. A je zna ona da mene zovu Njonja? Čuti bre Njonja, pa znaš kako zovu nju? Kako? Telefonom, budalo jedna. Ajde šta čekaš, muva je. Ja sam ti namestio, ti nisam ja namestio, samo da je obrneš i tvoje. Jel vidiš da sam ortak? Hoćeš daš Vespu, je li okej za Vespu, a? A koju od ove dve? Pa, šta sad tu ima da se misli, ovu novu, T50. Okej, okay. A hoćeš ti negde večeras da izlaziš? Imam neku šemu s malim čarovima. Thessaloniki, Kesara, Pender, Žak. Thessaloniki, Kesara, Pender, Žak. Mitjo, dođi čuješ ovo. Thessaloniki, Kesara, Pender, Žak. To su Živković iz Dedenja. E, vala Živkovići, ovaj put ste dolijali. Preduzet ćemo mi korake. Žak, kako da njega znaje? Još pre dva dana Perin je upao razgovor i onda je preduzao osvetničke korake i silno Tanjinu mecu. To je mlađe što trenira atletiku, da. Pa šta ako upao razgovor sa Tanje? O kakve to ima veze sa silovanjem? To ima veze sa silovanjem, zato što je upao u ljubavni razgovor između njih dve homoseksualne ne lesbijske, da. Ja čuo sam te trače, ali to je nemoguće i to je iz onog najsigurnijih mogućih izvora, ono. Zato što sam ja tuca Tanju Zimus na odsustvu i ja bi to najbolje znao, sigurno. Imaš neke simptome. E, znaš Mirela, ono umija i da se čuva. Dobro, e, čoveče, nemaš pojma, mene je Tanja pokušavao da ubaci u te šeme, tebe. Mislim, Peri je garantovno to i zasmetalo što su njih dve na njegove oči to radili. E, meni to ne bi smetalo. Tebi ne bi smetalo. A kako se to desilo sve zajedno, a? Kako se desilo, pa pre svega ovo što mu nije prvi put. Od kako je hteo da upiše teologiju, postoje potpuno manijakon, još i bilduje. Droga ne misli da je on bucu Tanjinu sestru silovo u teretani. Teretani? Garantovno. Ona je da se napali dok ribi nestavi tegove na ruke i noge i onda je svašta radi. Jevo, tako i manijakon. Nije to ništa, posle je zakačio za karike. Za karike? Pa zamisli ono kao ono, među ljudima koje ja poznam da postoji takav manijak, ono nikad ne bi mogo da pretpostavim. I to još Pera, ono, ko bi rekao ono, znaš ono faca njegove, blagi pogled. Sreće da ja nisam naišla nekog takvog. Alo? Ne. Alo? Ne. Alo, ovdje Vladimir. Da li mogu, molim vas, da razgovaram sa Tatjanom? Moment samo, Vladimir. Njonja, Njonja, 15. po danas. Reci mu da nisam tu. Nije tu. Nije tu? Ne. A da li si Cimeco? Jesam. Pa kako si Meco? Pa nije mi nešto dobro.
razbijena sam sva. Ali ajde da te ne zadržavam, Vladimir. Ćao. Aha. Dobro, onda mislim. Ajde, ćao. Molim? Dobar dan, tetka Deso. Da li je Miloš tu? A, jesi ti, Aleksandre? Ne, Šilja, ovde, Miloš je drug sa fakulteta. Sa fakulteta? Aha. Pa lučite vi, deco, molim te mi, reci, moj Miškec mi ništa ne priča. Ne znam ni da li je upisao četvrtu godinu. Jeste, upisao četvrtu godinu, stvarno upisao, a je li on tu, samo vidim da kažem. Je li gde vi tako kasno sedite noću, pobogu? Nemojte da se brinete, tetka Deso, nego pozovite lepo Miloša. Evo, tu je on. Čita on one vaše dangube, znaš. Aha. Miškecine, telefon! Hajde, odmori oči, mama. Halo. E, zdravo, Miloš je Šilja ovde. Šta radiš ti? A, evo, čitam malo o mladosti. Aha. E, znaš kako je ovoj Goranov burazir stresovnom Bugačiću? Debelom Bugačiću. Za kongres i za ove sve događaje, razumeš? Ja ne znam dok će to trajati, ali... E, nisam te slučajno zvao, imam nešto neverovatno ti kažem. Pa i sad, izvesni religijski fanatik, ti ga ne znaš, doktor Pera, siluje po Beogradu, misle su sve žene kurve. Potpuno otkačen tip, znaš ono, bivši švercer, studira difiteologiju... Ma daj, nema. A provereno, bre, jela zna čoveka, a ti znaš jelu. Dobro, čekaj, onda mora da ga i Goran zna, a? Mislim, celu tu situaciju. Ćao, šećer. Jeste. Zdravo! Ajde, slatka. Da čujemo šta mi pitaš. Slušaj, Mojster, pa kako ti komentariš u Šabasku 50 u Beogradu? Taj mladi gvarit dan pričaju o tom. Znaš, neki manija koji se zove doktor Pera, iz religije uzbeđenja, silu jednu maloletnicu druge veće. Ne znam ja da to kažem, ne čitam tu Beogradsku, šta mi je to? Ali mislim, to silovanje sad, ne znam šta bi ti rekao. Ja da te mislim da toga više nema, to silovanje. To, možda je to nekad bilo silovanje, ali danas, brate, svaka hoće. A dobro sad, bude dana... Pa bude dana njega nekad prijavio, ali to je samo onako da ga proravio. Ne znam, ja bi se solidarico protiv tog manijaka. Solidarico bi se protiv tog manijaka, tako je. Ali aj ti bolam pitaj mene nešto o Mursi, meni izašla nova ploča. U tom momentu pojava religioznog manijaka nije samo puka slučajnost, razumeš, nije to obično la-la-la. Jer već sva ta silovanja samo svojom apokrifnom parodičnošću su mit, postaju herojstvo, razumeš? I šta je znam, makar gledano samo kao prvi ciklični krug istorije po vikovom. Jasno. Sad sam te provalio, sad sam ti mislim ono ušao u fazom jasno mi sad. Već vidim kulturnu stranu ovog letnjeg dvobroja, znaš, ovo pred ovaj tematski morski dvobroj, gde pišemo o objavi novog promiskuliteta i tako. Tu su mi Ćora i Miki već radi ove eseje, znaš, ovo što sam ti pričao se o ovom militantnom naturalizmu i to sa ovih pozicija, mislim, posve militično, nešto je aktivnije, znaš. Tako da to furt, da. Vidi, ovo normalno sa levih pozicija, ne, onih oportunista, tu ih mi šikam, ne. Vidi, znači, ovo sa manijekom, to ti je provereno, a? Pa ti je provereno, mi na njec, razumeš? Ne, nema nikakve frke, mislim, sve potiče od jele, razumeš? Ovde ti mnogo da mi, slušaj, ovo sam provalio, znaš da mogu da se izvuče sve? To možda mi prodotiraš i da napravim baš ono pozitivnu finansijsku konstrukciju i sve. To ti... Hvala ti, baš ti onako, baš ti me šutno. Ma, ajde, čoče, ja bi ga radim za stvar. Ha, dobra, ajde. E, vidi, imam ovdje jednog iz gradske konferencije, druga, pa bi morao snimati u rodinu, pa da ti ja ovo završim, a? Ajde, baš ti mi ovo... Vidimo se večeras u Brankovini, pa da to sredimo, a? Da, pa služaj, mi smo ovo samo preliminarno dotakli, razumeš, pa ćemo večeras da... Pa jasno. Okej, dogovorim, zdravo. Ma, jasno, ćao, zdravo, prijatelj, zdravo. Kako manijako je tu zapravo reč? Manijako, pa to je za vas prava stvar, ljudi. To vi iz gradske konferencije morate da mi date, da vi to rešavate, a ne naše probleme ovde oko kadrovskih i to. To je smisla da si pita, mi moramo zauzeti pravilan stav i preuzeti za to što je reč. Ovdje je zima. Šta radiš?
Šta je to što radim? Kod kuće sedim. Dobro. Gde si bio danas? Danas u zoološkom vrtu? Danas to ne radi. Kako ne radi, radi. Dobro. Kako je tamo? Pa lepo ima. Kad sam bila mala, ovi pokretni telefoni su mi bili glavna zabava u otmu. Igrali smo se mi ko klinci to, ali sjećam se obrništa po jednoj stvari što sam tamo kad bi spavao. Uvijek sanio neke košmarne snove, neke veštice, manijake, horore, da sam imao žešću. Krenio u crnu rupu. Zonski vrt nije, izvinjam se. Tri crvena, ne, dva, jedan crvena. Halo, Berlin? Ne, ovo je Beograd. A znate šta, ja mislim da bismo mogli sada da prekinemo svojim telefoniranjem. Neko možda pomisli da smo neki telefonomani. Jaj, ovo je školski program najbolji jebeš imaj. Ej, jel, ja ću morati sada krenu. Što? Sad mi se završava šesti čas, provalit će me kje. E, Keve, ti nemoj sad, ideš, ostani još malo. Sad će da repriziraju Let It Be. To od onih Beatles? Od onih Beatles. Jao, čovječe, koja ste vi generacija, ono, 52 boda, pojma nemate, ništa nemaš. E, moram biti. Šta je, želji si novih tračeva? Nije u tome stvar, nego pravi čovjek. Treba da u svakom trenutku znaš šta se dešava s drugim ljudima. Informacija je moć, što bi rekao moj ortak Iza. A samo mrtva dezinformacija je prava informacija. A ko to kaže, Kevin? Čuti malo, čekaj. E, nisi tu, Vera ovde. Javi se. E, kakav je to traž da se ja nekog silovao? Neko mi uvaljuje pušku, a? Jelo, jebi se. Jel istina za žurkicu kod malog Čarlija? Ako znaš i javim, čuo sam za neke nove tračeve za prof. drugara Peru, pa ćemo se... Je Čarli, je li još tamo kod Vuka ili je u Kosovskoj? Mislim da je on negde na Dedinju. Najbolje se javiš Jeli, nego je sa Šoni. Je li istina ovo što se priča po gradu da te moja Ljilja privela na WC Šem? Mislim, stvarno, čoveče. A jebi ga, Bane, mislim, priveo sam ja nju, ali nisam znao da ste vi neka stalna šema. A u ostalom sad znaš kakva je. Znam da je takva, ali ipak se brine. Ma ne. Ma, znaš da mi je spominjala da se pojavio neki manijak? Ma ne, pa ja se za moju navicu uopšte ne brinem, ona prava iz škole dolazi kući. Ma da ide sama, eto, uvek ima tako neki manijak. Ali, mladi se to, jesi čuo, molim te, ne letraš za Peru? About Peru, religious manijak, Kako da ne druže vas, to su najsvežije vesti, pravo iz baze. Naše društvo ne sme tolerisati takve pojave, makar i obliku glasina. Pa ne duže vas, vi znate da naravno i ja tako mislim, isto kao vi. Zato vam i javljam, vi ste čovjek od ozgo. Vi ćete već de facto učiniti ono što se mora. Da, da, doktor Pera kažeš, samo nam je on još falio. Da, već da, mi je dosta tih afera sa doktorima. I nemojte da daćete. Imam ja za te stvari proverene ljude, oni će preuzeti korake. Uf, pa se brinem, znaš, za mog Miškeca. Znaš kako je on dolazi noću kasno kući, a prolazi kroz onaj parkić ispred naše kuće. E, ova stalno toroča, ne zatvara usta, zovem već pola sata i non stop je zauzet. Jedino ako priča sa Cucavicom, njih dve kad zasednu ispričaju sve što se desilo od nastanka sveta do danas. Do danas ga nisam znala. Ali on je divan, zna sve o Beatlesima. Ja, lično mislim da smo mi sad u fazonu profilisanja harmonija u nekom stadiju permanentnom u kome su Beatlesi bili posle albuma Beatles Beatles. Pa vidi ovako, harmonija svera to ti je... To... Njonj. Njonjit. Pa šta ti? A? U mene si se zaljubio. Joj, pa šta ti je to trebao? Trebao mi je basic software za Apple IIc sa multigrafikom, za Epson printer, mada može da crta i na AGP plotteru. Ma o čemu pričaš ti to? Kakav traž da
baš cepeda. Ne zanima me uopšte, nemoj to da mi spominješ, molim. Idem večeras na žurkicu kod malog Čarlija, ti? Dobro, vidimo se tamo, ajde, čao. Dolazim, dolazim, dobro, baš. E, naruči mi jedan mali onaj transportišić, a? Mali. Ili, daj veliki, veliki. Kako što? Namešte, namešte. Ajde, ajde, čao. Kud ja manijak? Zar ti ja ličim na manijaka? Kakav trač o meni? Ja manijak u traču. Ma daj, nema. Manijak. Kakav manijak, bre, nisam ja manijak. Zar ti ja ličim na manijaka? Ma daj, ti manijaca. Ja manijak. Manijak? Kako manijak? Zašto manijak? Otkud ja manijak? Zar ti ja ličim na manijaka? Kakav trač? Ja manijak. Zatvaraš usta, bre, ko Genex da zovem. Jesi krenula kod malog Čarlija? Pa gde da krenem, tek je 9 sati. I jao, Pero, super je onaj trač o tebi od danas prepodne. Super! Znaš kako Jela kaže, dan bez trača je propao dan. O, ako trač ne postoji, treba ga izmisliti. Da, da, da. To je provalila i ona najgora gradska šminka, tako da je to sad postalo potpuno pase. Znaš da su i mene udavili? A večeras kod Čarlija dođe će najgora gradska šminka, šljam! Da, i ekipica. O, bit će svi naši daveži, Jela, Sašom, Kisa i Boga mi tvoja Tanjica. Misliš bivša Tanjica? Opa. A doći će sigurno i Šilja. O, i Mirela. Aj, kikla. A, i opet će da isfure neki novi trač. Ma da, to je apsolutno ona najgora šminka. To sve ništa ne radi, samo sedi kući pored telefona i telefonira. A mama i tate plaćaju račune. A oni izigravaju nekoliko Ameriku. To je najobičnija šminka, skrama. Jo, Pero, ko je agresiva. Ma da se ne piliš ti možda na Šta je bila? Lopoj. Ma nemoj meni da prodaješ te manijakalne varijante. Kako ne kapiraš, svude oko nas je kriza, a oni se furaju fancy. A znaš ono, kriza je slabost društvenog organizma, a njima je kriza kad nema droge. Je? A i nema, jeli? Pero, znaš šta? Šta? Ma ništa, ali moram nešto novo da ti priznam, Perice. I ti me srećo, malo, da viš. Ma da, drago ne. I tako što Perica tvoja. Drogiška, ajde. Drogana. Ajde, Drogana, ne, nemoj... Drogana. Doktor je bio ovde. Ujevate koji trač. Moram da javim Jeli. Warhol Factory speaking. Mi smo svi na žurkici kod malog Čarlija. Ako imaš poruku ili neki novi trač, izgovori ga posle znaka PIP.